U Strasbur idu oni koji pred domaćim sudovima nisu dobili zaštitu prava kakvu su očekivali. Na međunarodnu pozornicu mogu tek kad istroše sva domaća pravna sredstva, zaključno sa Ustavnim sudom. Komplikovano je, ali građani ne odustaju. Krajem 2021. protiv Srbije je pred Evropskim sudom bilo 1777 prijava, a krajem 2022. oko 1950. Šta nam statistika u stvari govori? To je, dakle, snažna indikacija i da naš pravosudni i sistem zaštite ljudskih prava pred Ustavnim sudom nije efikasan. Dakle, to je nešto što ne govori 100% da su građani u pravu, ali je nešto što stvara jednu ozbiljnu sumnju. S jedne strane i građani su više i upoznati sa mogućnošću obraćanja Evropskom sudu u Strasburu. S druge strane, u zemljama u tranziciji, kao što je Srbija, uvek imate nekakvih nasleđenih problema, pitanja koje se otvaraju i zato kod nas se najveći broj javlja predmeta koji su vezani za potraživanja prema bivšim društvenim preduzećima. U Strasburu će zapravo najčešće oni koji su dugo, čak godinama čekali sudsku pravdu, tražeći zaštitu prava na pravično suđenje i suđenje u razumnom roku. To je hroničan problem našeg pravosuđa. Nama nekad nije dovoljna jedna presuda našim organima i da kaže, ok, ovo pitanje ćemo sad rešiti sistemski i nećemo više dozvoliti da se ista stvar šalje pred međunarodna tela. Ipak pomaka ima, kažu u Pravosudnoj akademiji koja aktivno prati rad suda. To pokazuje odnos podnetih predstavki i donetih presuda, kao i smanjenje broja predmeta u vezi sa suđenjem u razumnom roku. Recimo, kod naknade vezano za suđenje u razumnom roku. Nekad se građani obrate Evropskom sudu da nisu zadovoljni iznosom. Naš domaći sudovi su reagovali na to posle određenih presuda pre par godina, tako da je iznos naknade povećan i onda Evropski sud sam kaže da je na nacionalnom nivou to pitanje rešeno. A ono što još nije rešeno na nacionalnom nivou i što ostaje na Strasburu, košta. Srbija je u 2022. na osnovu presuda i odluka Evropskog suda na ime materijalne štete isplatila blizu 4 miliona evra, nematerijalne štete oko 746 hiljada evra i na ime troškova postupka pred Evropskim sudom 186 hiljada evra, navodi se u odgovoru državnog pravobranilaštva. Marija Bošković, Blic televizija.